Чего ты, блин,
good morning, this is my adventure thoughts. Robert, for who's on the gloves? Yeah, we should be just in the room. Lepana. Ne znaš ni ko je šeće, a ti je vrećeš. Ajde, što sam mi rekao, prema kod noći. Daj mi neku dobru pesmu. Ima tako naš telefon da... da pusti je nov, bre, početi. Ček. A ja ti promeni da se ne smaraš. Ista grupa peva, ista će mi ide ovako samo. Gledaj mi u mater pičku. Gdje ste na probu? Aleksandar Cicka, lep bleja veza. Kod što je? Čekaj, ne na... Ne, na Valentinin. Si lajko Valentin. Valentina, ovo Meni je ova više lepša. Adriane! Ajde ti padne ovaj. Ti lajko je munčanka ova. I... Bote ono, šta si Ana, ko da ima 5 godina se ponoši? Ima 5 godina. Bole. A posto ja, znači čak radim za 5. Pa bole. Bote nema ništa.